Moj sin je stradao kao biciklista pored kuće na nekih 50 metara i to je bio pored kolovoza. Dete nije bilo ni na posredini kolovoza i nije izazvalo tu saobraćenu nezgodu gde ga je auto pregazio i posle stao posle nekih 20 metara, što je u startu bio znak da on uopšte njega nije ni video. Ili je pričao telefonom, ili je kucao poruku, ili ne znam već šta je drugo radio. Taj momak nije dobio ni dana pritvora, tačnije kasnije i 5. januara. To se desilo 13. septembra. On je 16. septembra preminuo, imao je fatalne posledice zato što ga je pregazio preko glavicu zadnjim točkom auta. Nama je 5. januara zamenik javnog tužioca iz Leskovca poslala mojoj porodici da je predmet arhiviran i da niko nije kriv. Što je velika sramota, što je ponižavajuće i što je Vera rekla poražavajuće. Zato smo se sad svi okupili i da tražimo pravdu za našu decu i da tražimo izmenu zakona i definitivno ne može ni jedno dete biti krivo u saobraćaju kao pešak ili kao biciklista.